Pravimo rolad sa jabukama. Za ovaj recept su nam potrebna 4 jaja, šolja šećera, šolja brašna, jedan vanilin šećer, pola praška za pecivo, 5 do 6 jabuka. Izrendamo jabuke, pomešamo zajedno sa cimetom, stavimo u pleh na koji smo stavili papir za pečenje, umutimo jaja sa šoljom šećera, nakon toga dodamo brašno zajedno sa praškom za pecivo, pecivom i preko jabuka stavimo, peče se oko 15 minuta, odmah dok je vruć urolamo i naš rolat je gotov i savršen. Sad je sezona jabuka, možemo da dodamo malo i lešnike i orase, koliko volite, a možemo i koju krušku ili dunju, ako malo da zamiriše. Jako jednostavan i lep recept, nema mlijeka, jogurta, tako da bude gotovo za čas. Možemo da prelijemo sa čokoladom ili sa šlagom, mi smo izabrali prah šećer. Uživajte!